meč generacija koji se sada igra u Pirotu, to je već treći turnir koji će početi za koji minuta, ide da tako kažem, zato ćemo malo i da se ubrzamo. Prvi turnir je bio od 3. do 5., drugi od 7. do 9. i ovaj treći koji počinje danas, završava u nedelju, igra se 6 kola. To je naslednik hibridnog šaha koji se igrao preko interneta, ovde vidjet ćete i sami. Igraju živi ljudi, da tako kažem, ne igraju ekraništ, kako ja volim da kažem. Gde opet treba reći da su ti hibridni turniri koji su organizovali Aleksandar Delčev i Emilija Džingarova, naši prijatelji iz Bugarske i bivši Piroćanci do pre par meseci. I to je bila prilika, dobra prilika da pirotski šahisti dobro i zarade. Ovo je opet prilika da se zaradi, ali pošto je Američka federacija imala nešto protiv ovih turnira, sad su došli Amerikanci, dve devojčice iz Amerike su tu, jedna iz Bugarske, one zaista su prisutni ovde u Pirotu, u hotelu Ana Lux, čime se stvara ne samo uslovi za, stvaraju uslovi za razvoj šaha, već i eto za neku turističku dodatnu ponudu Pirota, jer ti ljudi su ovde u kontinuitetu skoro dve nedelje. Dakle, ovaj turnir počinje danas, završava u nedelju, igra se odlično, igra se zaista interesantno i nadamo se da će biti i više publike, bilo ih i ovih prethodnih par dana na ovih par turnira. Dakle, radi se o turniru koji zaista igraju ljudi protiv ljudi, a ne preko interneta. Dalje ono što mogu da vam kažem je ovo što je Boba Nikolić najavio. Inače, Boba Nikolić je skroman, pa nije rekao da je on član upravnog odbora Šahovskog saveza centralne Srbije i da je to organizacija koja stoji iza takmičenja koje je bilo prošle godine u novembru u Pirotu, a ove godine od 20. do 27. avgusta u Dimitrovgradu u hali u sportskom centru Park dobit ćete posebnu pozivnicu za to. U okviru tog turnira bit će održan i memorijal Slobodana Milenova, brzopotezni turnir, nažalost preminulog Piroćanca, dugogodišnjeg člana šahovskog kluba Caribrod. Nakon toga u Dimitrovgradu u nastavku je i velemajstorski turnir koji organizuje Aleksandar Delčev, koji počinje već 28. i završava 3. septembra. Dakle, puno aktivnosti, bilo ih je ove godine u okrugu, ovo kažem kao sekretar Šahovskog saveza Pirotskog okruga, zaista nikad više događaja u Pirotskom okrugu. Imali smo, da tako kažem, pravilno raspoređeno, igralo se svuda, nažalost po najmanju u Pirotu, od novembra u Pirotu samo hibridi su igrani, ali nadamo se da će Pirot dobiti te prostorije koje dugo, dugo očekuje, kojih drugo, dugo nema, gde će svi pirotski šahisti iz ova pirotska kluba, a i mi iz okruga, moći da se bavimo šahom, da se konačno krene u Pirotu sa šahomskom školom, jer ovo što sad postoji, talentovana braća Tomić i tako dalje, to je sve individualno, dakle neki organizovani šah i u Pirotu. Kad već pričamo o okrugu, da kažemo da je takmičenja bilo i u Dimitrovgradu, ali i u Babušnici i u Beloj Palanci, tako da se mi kao okružni savez zaista staramo da napravimo tu diversifikaciju na okrugu. U Palanci je bio okružni kup ekipni, u Babušnici je, mislim da su neki od vas izveštavali o tome, prvenstvo okruga u ubrzanom šahu. Do kraja godine imaćemo i prvenstvo za najmlađe, kadetsko prvenstvo. Nadamo se da će Pirot biti u mogućnosti da to organizuje novim prostorijama i da se pohvalim da je šahovski klub Caribrod dobio prostorije u okviru sportske hale, ovo kažem sad kao predsednik šahovskog kluba Caribrod, gde će biti samo šahovski klub. Do sada smo delili onu prelepu zgradu edukativno-obrazovnog centra sa raznim manifestacijama, ovog puta dobili smo jednu prostorijicu, ne baš tako malu, gde će se verovatno igrati i velemajstorski turnir. I kažem opet, nadam se da će Pirot biti domaćin tih takmičenja, bit će i blica, bit će i pojedinačnog prvenstva Pirotskog okruga u standardnom šahu, što nikad nije održano. I eto, zaista mislim da je šah na dobrom putu, naši šahisti su uspešni trenutno na svetskom kupu, ajde da kažem da Pirotski okrug ima i dvoje međunarodnih sudija od skora, tako da, eto, gledamo da razvijamo šah na okrugu i na celom okrugu, ne samo u Pirotu i Dimitrovgradu, kako je malte ne bilo doskora.